Oko 350 radnika Nisala nastavlja generalni štrajk koji je započet u petak. Kako kažu, poslednju platu su primili za januar, a staž im nije uplaćen od 2010. godine. Kako do sada nisu postigli dogovor sa vlasnikom fabrike, traže da im se obrate premijer Dačić ili vicepremijer Vučić. U suprotnom bi, kažu, sledeće nedelje mogli da blokiraju prugu ili put ka Niškoj banji. Pa nijednih konkretnih rešenja još uvek nismo došli. Imamo nekih pomaka, nekih naznaka da je novi investitor u igri. Vidjet ćemo šta on nudi, odnosno šta poslovodstvo nama nudi svega toga. Ako ne dođe i tu do dogovora, najverovatnije ćemo da radikalizujemo naše proteste. Pa vidjet ćemo da li ćemo da zaustavimo neki saobraćaj ili nešto, vidjet ćemo. Štrajku su se priključili i mali akcionari sa zahtevom da se poništi privatizacija Nisala i da se dovedu strani investitori koji su onemogućeni da učestvuju na tenderu 2003. godine. Ono što mi tražimo da se država uključi i da Vučić organizuje dovođenje kupaca koje je svojevremeno Mirko Cvetković, direktor agencije, odvratio od kupovine. Mnogo je bolje da država prodaje preduzeće i sigurnije jer ovim uništiteljima preduzeća ne možemo da verujemo. Direktor kompanije Nebojša Krstić tvrdi da će radnicima sledeće nedelje biti isplaćena jedna plata i da će nakon toga isplate biti redovne. Do kraja iduće nedelje mi možemo da isplatimo tu jednu zaradu koja sve svrbi da preživimo, a onda da krenemo u ciklus normalno. Imamo dva partnera, jednog koji je spreman da obezbedi i sredstva za, da kažem, normalno funkcionisanje, uračunavši i sredstva za platu i sirovinu da normalno radimo, i drugo koji je spreman da dugoročno investira u fabriku. Krasić dodaje da je uslov za dolazak stranih investitora da banke poverioci odobre restruktuiranje kredita na period od 6 godina. Kako kaže, posao za sada blokiraju Privredna banka i Fond za razvoj, dok je ostalih 8 banaka podržalo investiciju.